Imamo nekoliko ozbiljnih taksi udruženja koji imaju veći broj vozila, imamo i pojedinačne taksiste, tu je negde, broj se kreće negde oko 200 vozila koja su na našim ulicama. Generalno kontrole pokazuju povremene nepravilnosti, znači to je ili neposjedovanje taksi dozvole za vozače ili se desi da je isteklo rješenje o bavljanju taksi prevoza za vozila, tako da i mi intervenišemo, ali to je u odnosu na ovaj broj kojim sam rekao stvarno mali procenat i za sada je saradnja korektna. Mi smo imali jedan sastanak pre par meseci sa taksistima, odnosno sa predstavnicima ovih udruženja. Nema nekih većih problema, opet ako bude do nekih uočenih nedostataka, mi šaljemo informacije inspekciji rada, oni nama u par slučajeva su dostavili informacije, tako da za sada se on odvija onako sasvim normalno. Ponavljam, nemamo većih problema i nekih većih primedbi od strane građana na vozila, odnosno na taksi prevoz uopšte.